Halo, halo. Halo. E, nisam normalni. Dođi poljubljena sa glasom. Ej, rukuj se s popom ako ti nije problem. Možda je rešenje za to, ovaj, pa lepo ga opereš ujutro. Dobro, majstor. Ja svaki dan, ja se tuširam. Čoče, čista, možda doručkuješ sa mene. A, kako da ne. Kaži ti nama, kako ime tvoje? Kad smo kod nehigijene, ja jednostavno moram da navedem jednu stvar. Imam jednu ujnu koja je onako malo brkatam. Dobro. Moj. I sad ovaj svaki put kad se pozdravlja, stanem, ja dođi da se ljubi, ajde, zaista me vole, ne mora da me ljubi svaki put. A jel krene da te žari? Ujna, nemoj, preslazim sam, a na brkovi me ladno ono kapi to čorbi. Jaj, pih. Rezanci ostali. Rezanci, sasvim, ja nemam pojma, svaki put ono, izdaleka, ako baš moram, ako ne, ćao, tam nešto, ja, da se ne naljutiš. Je Lujna pere ruke kad izaći iz veca? Ne, ništa, pozdravi brata Ujnu. Dobro. Pozdravi brata Ujnu, je.